Jovan Krkobabić je trenutno potpredsednik vlade Srbije, predsednik je jedne političke partije, ali on je pre svega Kačarevac. Bio je to i ostao je. Odrastao je u ovom južnobanskom selu gde je proveo decenije života i vratio se selu. Krkobabić je jedan od retkih političara koji je u Srbiji obećano ispunio. Kačarevo koje se godinama gradilo danas ima moderne asfaltirane ulice, gasovod je u selu već godinama, vodovod takođe. Kačarevci su prvi od seoskih naselja izgradili sportsku halu, školu, zdravstvenu stanicu. Vrtić se privodi funkciji, tu su 2 vrela zdrave vode, izgrađeno je jezero, popločane su 2 ulice, uređeno groblje kao i seoska deponija. Radi se u selu i u godinama krize. Lane je selo povezano novim asfaltom sa međunarodnim putem Pančevo-Rumunija. Boraveći u svom selu, Jovan Krkobabić svaki put šalje poruke meštanima. Ako želite da ovo mesto napravi jedan snažniji iskorak napred, ono može jedino uz angažovanje zaista istinske pameti, znanja i realnih mogućnosti da se to uradi. Bez toga ono ne može napredovati, a jedne su ambicije, želje i tako dalje ljudi, a drugo je što su realne mogućnosti i šta ljudi mogu da urade. Vi ste mesto, evo, moje i vaše zajedno, ja ni malo ne delim sebe od vas, koje je slepo crevo 60 godina. To nije malo. I ono bi danas izgledalo daleko drugačije i više ga niko ne bi poznao u ovom obliku da se desilo to što se trebalo desiti. Sada je trenutak kada otvaramo taj proces da se desi. Sljedeći korak koji ćemo učiniti do ovog dana današnjega, iduće godine, ovde moramo nazdraviti na isti način završetak projekta izgradnje vodovoda. Ja sam projekte dobio, oni su kod mene i ja ću ih dati graditeljima i obezbedit ćemo za to pare. I projekat mesto ne može da se dozvoli da mesto 20 km od Beograda nosi u kantama vodu kilometar daleko od kuće. Posebno se ne može dozvoliti da se iz azbestnih cevi pije voda, a vi znate šta to znači, ko ovde ima malo znanja o hemiji, malo znanja o medicini, a ne mora ni ta znanja da ima, on već zna dovoljno da su to predmeti, materijali koji izazivaju karcinome, izazivaju opake bolesti i tako dalje. Pa ni kuvanje, ni napoj stoke, ni pranje veša, ništa u toj vodi nije dobro. Ona je opterećena, teškim metalima, opterećena je raznim hemijskim i drugim agencijama i radit ćemo pod hitno i već smo se dogovorili da taj projekat radimo. Ono što ja od vas tražim slogu. I tražim od vas da budete jedinstven tim. Rogove u vreći nikad niko složio nije. Znači, ja malo ovim narodnim jezikom, nemojte da vam to smeta, jer ako znate kopati i orati, onda vam narodni jezik ne smeta, da? Prema tome, nemojte da budete rogovi u vreći. Ovi ljudi koji zauzimaju neke ovde pozicije, uloge vrše, oni su sluge naroda i nisu nikakvi gospodari. I ja, i predsjednik vlade, i predsjednik države, i država kao takva, svi moramo biti sluge naroda. Onog trenutka kad izdamo sebe i izdamo tu ideju, onda je to sve, van onoga što ona ima u svojoj misiji kao država i vlada kao vlada. Mi smatramo da ovaj projekat, veliki projekat Evropske Srbije, pravno utemeljene države, ekonomski razvijene države i socijalno pravedne države, želimo na svaki način, bez obzira na svetsku i ovu našu krizu, da razvijamo do kraja. I učinit ćemo sve, svim raspoloživim sredstvima da se taj projekat ostvari. Vi ste ovde jedan samo mali segment ove države, ali segment koji je vidljiv. Ja želim da on bude ovde
u ovom delu, što bi se rekao, pozitivna tačka oko koje se nešto dešava pozitivno i sa stanovišta naših mišljenja, filozofije, pogleda na svet, a istovremeno i praktičnog rada. Ja vam svima zajedno čestitam izgradnju ovoga puta, želim vam sreću i čestitam prozor u svet, vezu sa širom okolinom, pravit ćemo i druge projekte i ako budemo radili kako treba, onda će ovo sve odavde početi da se sve dalje širi i prema drugim mestima i iz drugih mesta prema trećim i tako dalje, jer nije samo interesantno Kačarevo, nego i sva mesta na teritoriji Pančeva, a ja moram da vam kažem da ja ne gledam samo Kačarevo, bio bi se više egoističan kad bi posmatrao samo Kačarevo. Dakle, jednako me interesuje Omuljica, Starčevo, Dolovo, Banatsko, Novo Selo i Kačarevo na isti način. Evo, ovo je bio moj dug neki, prvi, da ja kao građanin ovoga mesta vam učinim nešto što mogu. Neki mali doprinos da dam, on je potpuno beznačajan, ali toliko koliko je može. Nemojte dozvoliti da sami sebe upravljate. Znate, mi Srbi smo takvi, u stanju smo da izgradimo i Ajfelovu kulu za 24 sata, ali zato je za sledeće 24 sata upravljamo svu i sličimo, od nje napravimo fronsle. Nemojte da nam se to desi, čuvajte to što smo uradili, pa ćemo i druge projekte na taj način nastaviti. Živeli! Ja želim da to ovi ljudi ostvare. Ja tu dolazim samo kao građanin, kao čovjek koji je odavde potekao, naturalni, da tako kažemo, Vojvođanin. Ali hoću da vam kažem da, pošto sam od rane mladosti ovde, da meni Južni Banat, a onda uz Južni, kad kažem Južni Banat, Banatsko Novo Selo, Dolovo, Omuljica, Starčevo, Pančevo, Jabuka, Glogonj, Brestovac i tako dalje, sva ta sela zajedno su mi potpuno jednako prirasla srcu. Dakle, prošle godine smo razgovarali o tome da svaka druga poprečna ulica u Pančevu nije asfaltirana. Ove godine ćemo morati da na tom planu odradimo neki posao. Ne može jedan veliki grad da tako izgleda da u 21. veku egzistira na turskoj kaldrmi. Prema tome, sve što bude bilo do mene i što budem ja mogao, na što budem mogao uticati, budite sigurni da ću to učiniti i to ne može biti obećanje. Ja ništa sad ne obećavam, sem vodu. To nije mali projekat. Ali do kraja godine će ovo mesto dobiti vodu. Kao što je prošle godine pre roka dobilo put. Tako će do kraja godine dobiti ovu vodu, a onda ćemo iduće godine, ako budemo živi i zdravi, nadajmo se da će i bogovi da nas malo pogledaju, jeli? Onda ćemo raditi i druge projekte kao što je kanalizacija i nešto drugo, tako da Pančevo i Kačarevo postanu jedno isto. Tu je Beograd, vidjeli ste da od Beograda do Pančeva nema, tako reći, slobodnog mesta. Sve sjedinjeno, znači ovo je jedan centar Srbije i ja želim da Kačarevo uđe u taj uži centar Srbije, gde će se infiltrirati i Beograd sa svojim interesima i Pančevo kao nosilac razvoja Južnog Banata, da ćemo podići te industrijske kapacitete, obnoviti, vratiti zaposlenost ljudima i vratiti optimizam ovim mladim ljudima koji jednostavno nemaju gde da zaposle decu, nemaju ni sami od čega da žive na pravi način i činit ćemo sve u tom pravcu što je moguće.
Kačarevci moraju da budu složni, da ono što odaberu sebi kao program, evo malo pre smo o tome razgovarali, da to jedinstveno kao jedan realizuju i da od toga ne odstupaju. Ja ne volim da mi kažete da ću danas ručati kačamak, a vi mi donesete tortu. Doneste mi kačamak, tako ste obećali, hoću da jedem kačamak. Dakle, ono što se dogovorimo, o tome više dogovora nema. Ono što odlučimo, o tome odlučivanja nema. To su pravila ponašanja i moji Kačarevci će, ja sam siguran u to ispoštovati, a mislim da su dovoljno mudri, dovoljno pametni da oni prepoznaju ovaj rečnik, da prepoznaju ovo što ja govorim njima i da će oni to ispoštovati ne u mom, nego u interesu ovoga mesta, ovoga stanovnika, ove varoši i da ćemo svi zajedno poboljšati uslove života ovoga. Nemojte mi deliti Kačarevo od Pančeva, od Dolova, od svako to mesto. Ja ću sad, čim završim razgovore sa ovim međunarodnim predstavnicima, sa gospođom gradonačelnicom, zamolit ću je, ja se nadam da će ona to prihvatiti, obići još jedan red sva sela oko Pančeva. Sve teritorije, sve lokalitete i da vidimo kako nam izgledaju industrijski objekti, kako nam izgledaju sela, šta moramo gde da uradimo i onda ćemo jednoj grupi stručnjaka dati nalog da utvrde prioritete i po tim prioritetima ćemo ići da radimo. Ukoliko Kačarevci poslušaju Jovu Krgovića, sigurno je da će nastaviti putem kojim su krenuli, a to je put prosperiteta, bez obzira na sve teškoće kroz koje prolazi ovdašnje društvo.